ako si džiber mora ima šiber, ne može tako. Brate, bukvalno sam hteo se pobijemo, majke mi, znači, ja sam prokuo, izgoreo bio. 1. juga sam kupio od Keškulica. Duvali, ma znam, brate, nego mnogo sam uveren, razumeš? Vidi, koga lajkuje, brat? Koga lajkuje, brat? Prvo što nisi imao? Pa nisam imao para, brate. Da kupim diplomu, morao sam završiti. Ja sam iz geta, brate. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas započinjemo malo drugačije. Kao što vidite, nismo u mom, nego u Đusovom autu. Malo drugačije iz škole, pači. Kakav auto, kakva kockica. Kockica je u blagom raspadu, brate, znaš. Meni je ovo sve top. Meni je ovo sve top. Jebote, nema više blokadu, Nema blokada više, zamisli. Wow. On ide kockica. Brate, blokirali su me, ceo život su me blokirali, razumeš? Kao odrastao sam u bloku, brate. Počeo se kao da sam u spotu, znaš. Baš ide, boga mi. A vidi, ja ovaj auto... Čekaj, šiber se otvorio. Pa otvorio, da zatvorio zbog zvuka. Da. Vidi ovo, prvi put vidim. Za otvaranje šibera. Me loziš? A šta, ovaj burazir tvoj nema šiber? A? Marko, nema šiber. Nema, pa vidi, ono, ako si džiber mora ima šiber, ne može tako. A kad smo kod kupovine polovnjaka, uz Car Vertical aplikaciju i kod Hot Heels imate 30% popusta na istu. Tako da, ono što možemo da sada kažemo jeste da sam odabrala jedan tipičan automobil, u pitanju je Ford Mondeo, 2017. godište benzinac, ali ovde u nameni stoji da je potrebna pažnja, to je da je vozilo korišćeno kao taksi i naravno odmah zaključujemo da je kilometraža dirana. Stanje automobila je u savršenom stanju, kao što možemo da vidimo na ovim slikama ovde i unutra i spolja, ali naravno taksisti prelaze velike kilometraže svakodnevno, tako da je ta kilometraža, što smo mogli sami da zaključimo i bez aplikacije, sigurno dirana, samo aplikacija pomogla da pronađemo razlog tome. Tako da sa 305.000 ovde imamo jedan nagli skok na 139.923 km, da je ona zapravo za skoro pola i više opala. Tako da veliki problem kada kupujete ovakve vrste vozila, a da ne znate istoriju i zašto se on koristio. Nije nigde pronađena prirodna katastrofa da je učestvovao u tako nečemu i imamo ovde neku prosečnu cenu od 1.509.264 dinara da je njegova vrednost, a to je analizirano iz prethodnih 6 meseci, zapravo ti podaci. Evo ovde kako je rasla ta cena na tržištu, tako da uz Car Vertical aplikaciju velike benefite možete saznate o autu i modelu za koji ste zainteresovani u vezi kupovine. Kaži mi, kako si? Sprženo, bato, sprženo. Videla sam da si u akciji, snimaš, svašta nešto se dešava. Ne spavam noćima, uspem oko pola 6 ujutru da zakačim san i onda spavam do pola 11 i utripusam da sam spao 12 sati i onda skapiram da ništa nisam ni spavao i onda opet isto. I onda si kasnio malo? Malo sam kasnio, ali vidi, izvini što sam kasnio sat vremena, jer kad pomislim da ovi kasne za mnom 20 godina, brate, to nije ništa. Dobro, lepo si rekao. Slušaj, evo, imam petor tak, koji imaju 23, 25, 26 godina. Niko nema vozačku dozvolu još uvijek, zamisli. A mi kad smo bili klinci, znači prvo što smo čekali od malena, brate, je vozačka dozvola i da idemo u vojsku. I sad evo viš, to ti je nova tema i ovo za vojni rok opet što se otvara. Ali ne daj Bože, to nema veze s vezom. Vidi ga ovaj, šta će? Vidi ga ovaj, ljak. Ovo riba neka. Bože, sačuj, Bože me sačuj. Dobro. A gdje će ti muž? Šta si rešio, ko vas vozi sad kad ste na putu? Nema, sad kad razmislim, ja ne volim te šofere, vozače, obezbeđenja i to. To mi je mnogo, nije mi, brat, nema mi života tu, znaš, šta sad kao... Nije ti gas. Dobro mi sedi tu neki lik, fazon je u tome što ja mnogo volim vožnju. Ja iskriziram ako jedan dan ne vozim, ja počinjem da kriziram.
I ne mogu ja da me vozi neko, razumiješ? Da. Ne mogu da me vozi neko, jer sve vreme ja gledam kako on vozi i tripujem, brate. Nešto, da će se desiti. Ne mogu, da. I 1. juga sam kupio od Keš Kolica. Stvarno? Od Hip Hopijuma, od mog prvog albuma. Čekaj, ti si izbacio Keš Kolica kad si imao koliko? Pa 22 godine. Je li moguće? To je pre 20 godina? Da, mi više. Onda si imao manje. U stvari pa to, pa sad evo za 3 dana punim 43. Stvarno. Boga mi, držiš se dobro. Jao, hvala ti. Držim se, ali zavolan. A da, ta scena, to ti nisam ispričao. Dobro. I on je vozio Fiću zbog ekonomskog stanja i svega. On je umeo da se primiri, da malo štekuje lovu i to, razumeš, pametno. I vozimo se mi u Fići. A ja 17-18 godina, ja ćelav, teretana, kajla, znaš. Da ne pričam na ovo. I idemo, tačno se sećam od Banjice dole ka Zlodešu i u Fići, znaš koja je scena, brate, ko, ne znam, domaći film, I on kao, pa kupit ćemo neku Fiću, peglicu. I ja reku, koji Fića, brate, vozit ću Bembaru, znaš. A ja znaš, rekao, vozit ću Bembaru. I Čale ovako, ti ćeš da voziš Bembaru. Debra, kad mi je to rekao, ti ćeš da voziš Bembaru. Znači, brate, došlo mi znaš, da kažem aj izađi napolje. Tu bi se zainatio. Brate, bukvalno sam hteo se pobijemo, majke mi, znači, ja sam prokuo, izgoreo bio. I da vidiš scenu 2010. Dolazim ja sa Alpinom B10 u Herceg Novi, a Čale stoji ovako i kaže, sine, kakav auto, razumeš? A ja cvetam. Jesi mu rekao, tata, ali se sećaš? Pa gdje će Audi, vidi ga. Šta je ovo, neki RS, kurac? Bežiš odmah, beže, gledaj, evo, beže u desnu odmah, viš? Nemoj zaustavno. Neću, brate, zato, pa normalno, pa nisam ja. Mi smo fini. Brate, najviše volim te vozače što su na pravcu jaki, razumeš? A kad najđu krivine, nema ih nigde, brate. Nema ih nigde. I ništa, krenule su Bembare od 2007. godine. Dobro. E34, do duše 2.0. Daj mi reci što imaš u kolekciji. U konfekciji. Konfekciji? Pa imam... Za konfekciju, a kolekcija? Imam 4 kockice, imam kabrioleta, njega ste vidjeli sad u Keš Kolica epizodi, posljednjem. Imam kabrio baš dobar, baš dobar. Imamo od Danka, ovo je onaj od Danka, znaš? Da, znam, kako ne znam. Moj brat Danko. Danko, svaka čast. Imam IS-a, 318 IS. On je baš isto ekstra. I imam Alpinu C125, brate. Je li to ta iz 2010? Nije? Ne, ono je 34. 34, a ovo je C. To je petica. Da. Znači, taj auto je baš bomba. Imam sedmicu E23, 735. Imam ti kuću u Miločer. I šta još? Imam ti apartmane na Zlatibor. Pa ti si kompletan čovjek. A ne prodajem ništa, samo da se zna. Samo da se pohvalim. To, evo viš, trese mi na 100. Ne, nema veze, kamera je fiksirana, samo malo... Pa džabe što je fiksirana, bato, ja sam fiksiran u Srbiji ceo život, pa... Vrati, tresem se, razumeš? Da, tresem se. Kao novi nadimak mi je kamera. Čekaj, jesi vozio karting nekad? Vozio sam karting,
brate, ti kažem, iskreno, 2-3 puta u životu. Stvarno. Pa nemam pare, brate, skupo je to. Ja. A imaš za sat od 150 evra, a? Sat od 150 evra. Šalim se, nije skupo, zezam se, ljudi stalno viču da je skupo. Koliko je sad vožnja, 10 minuta? Ne znam, 1000 i nešto dinara. Brate, 10 evra. Da. Znaš šta mi je najsmešnije? Kad kažu skupo je 10 evra, znaš, 10 minuta. Tebra, pa ti za 10 minuta imaš upalo mišića celog tela, ono, 3 dana je, znaš, ko može da vozi pola čuke, ono? Tako je. Ko može da vozi pola čuke, da vidim gore ruke, je. I slušaj ovo, i polagao sam vožnju na ćalijama, znaš. Dobro. Znači, znaš kakve su ćalije, up and down, ono, pogotovo u zimskom periodu, led, ono, znači, znaš, koji haos. Jugo sam vozio i tako da sam se ja tu ispraksu, imao sam sreću što sam polagao u sred zime, znaš. I to ti je to, ono, što se tiče polaganja vožnje, uzeo sam Juga od Hip Hopiuma 1, beli Jugo 55. Ja sam tog Juga, ono, mislim, u skladu s mogućnostima tada sređivao, farbali ovo, farbali ono, budžili ovo, budžili ono. Uglavnom, kupio sam bio Sony Aiva CD player, to se sjećam. O ništa, ono, brate, vozili smo se noćima, duvali, ma znam, brate, nego mnogo sam uveren, razumeš? Mora malo da se zapita da li ja hoću ili neću, razumeš? Kako on to, brate, tako, znaš? Tako, lagano. Još vidi kockicu, razumeš? Pa ja taj Audi, to ne... Tako je, tako je. Znaš, vidi, koga lajkuje, brat? Koga lajkuje, brat? Tebra, hvala, ovaj, Tebra, ono. Vidi ovo, ali valjda tako mora, jer to je cena slave, razumiješ? Tako je. Evo nas kod Autokomerca, stigli smo pun gas, mislim lagani gasiš. Meni se ne ide da vozimo karting, vozim i sa s tobom. Stvarno? Da. Pa vidi, kao ćete vozim na maturu, šta? Da, dobro. Znaš kao... Ja sam maturu imala pre 14 godina, 13. Ja nisam ni imao. Pa dobro, malo su pogrešili, čekaj. A ovo ti desno, da? Šalim se, brate. Šta još tu nisi imao? Pa nisam imao para, brate. Da kupim diplomu, morao sam završiti. Pa naravno, znala sam da ništa pametno nećeš reći. Ti se smeješ, brate, ti misliš da ja pričam gluposti, brate. I? Nisi imao? Ja sam iz geta, brate. Gdje ćeš ti, pa gdje ćeš? Ne, ovi Saudi, ba, bra, znaš zašto se ponašaju tako? Zato što su na leasinge uzeli svi kola. Mnogo su bahati, brate. Ima i ovi za keš, razumeš, ali opet taj keš kako im je došao u ruke, ja ne znam. To ti kažem. Ja sam pošteno dobio auto. Baš li nagore jesi? Pa, brate, ali nisam kupio, dobio. Dobio si. Legit. Ja sam se malo zadržala unutra jer smo tražili odgovarajući kombinezon, naravno i meni nešto u životu da bude kratko. Tako da idemo da se vozimo, da vidimo šta će Đus da uradi. Ne znam kakav je na stazi, nije se izjašnjavao šta će se desiti. Ali je hladno, uslovi su loši. Vozili smo jednom, ako se sećate, po kiši, tako da, ajde vidimo kakav je sled događaja. Kiša pada upravo.
kom periodu se proizvodila BMW kockica? Od 84. do 93. Omašio si malo. Nisam. Od 82. do 94. Od 82. Do 94. Da. Koja je oznaka automobila po imenu Kamatarka? Ajde, 34. Tako je. Koji je najprodavaniji BMW M model? Možda je 46. Bravo. M3 je 46. Bravo. Da li mi možeš reći šta ovaj prvi znak označava? Pa ono, prednost na raskrsnici. Put sa prvenstvom prolaz. Dobro, sledeći? Pa zabranjena vožnja putničkog vozila. Liči, možemo tako da ga definišemo, a zapravo se zove završetak motoput. Stvarno? Da. A gde ja znam, brate, ja nisam ni išao u autoškolu. Platio sam časove i polagao. Sledeći? Ovo, pa naglo skretanje levo. Tabla za usmeravanje. Pa dobro, mislim, da. Usmeravate na levo. Hvala ti što me usmeravaš, meni treba neko da me usmeri, ja naglo skrećem, ali treba neko me usmeri. Pogotovo s kockicu. A sada znakove automobila. Citroen. Sledeći znak? Nemam pojma, brate. Volvo. Ovo? Da. Ajde sledeći. Pa Chevrolet. Cadillac. Ovo, Cadillac, nemam pojma, brate. A sada mi nabroji za 10 sekundi najviše marke automobila kojih može da se setiš. Počinjemo sad. Sad, Audi, BMW, Mercedes, Peugeot, Citroen, Zastava, Fiat, Chevrolet, Chrysler, Volvo. To je to. Dobar si. Brate, gde su ti patike? Ma vidi, malo je kiša padala, deda, brate, uprskam ti jedan, razumeš, morao sam one bele Force da obujem, jesu bele, ali nema veze. Znaš, da se vidi taj Versace. Čekaj, lik je ladno, videli ste seo, prezuo se, obuo Forsice. Mora, brate, vidiš, čarape Colucci, Carlo Colucci. Carlo Colucci. Gde ima Carlo Colucci butik? Pa ima, brate, mi smo zatvorili smo taj. Znaš koliko mi je strašno. Od kad smo bili Toni De Rossi i ja. Kupovali? Toni De Rossi i ja, od kad smo bili tamo, zatvoren je butik. Šta li ste radili? Kako ti je bila vožnja? Pa bila je strava, znaš kako, ja karting, kažem ti, vozio sam pa 3 puta u životu, a zato volim, zato me radi. Šta je bolje, kockica ili karting? Pčelo. Oće od soka. Pa ide na džusa. Da, ide na džusa. Da li je bolje koja? Pa karting je bolji zato što za 10 minuta bukvalno dobiješ upalu svih mišića, 10 dana ono... Se lečiš. Da, znaš, ljudi kukaju kao, vrate, malo je 10 minuta, aj vozi 20, brate, vozi 20. 10 je optimalno, nije to neko lud što je stavio tako pravilo da sad bude 10 minuta. Tako je. Tako da sve ima svoje. Hvala ti na vremenu. Hvala tebi što si me zvala, mnogo mi je drago da ste upoznali, da te prvi put vidim uživo, mislio sam da nisi realna, ali sad sam se uverio. Jesi uverio? Stvarno. Šta je rekao kad je došao, šta ti radiš, lepuješ, a? Ajde da te zamolim da sledeći klip snimamo malo o tvojoj kockici. Ne, nemoj to da radiš, to je neko to. Znaš koji to beše film, mrzim ove što srču supu. Jel može? Kako? Da sledeći video snimamo kockici. Ajde, vrate, tu je ona uvek. Samo možda da bolje ovako prljava, dripački izgleda, brate, izgleda Jerković, pravi Jerković, braći Jerković, jer vožnovac je najjači. Vidimo se u sledećem videu onda sa njegovom kockicom. Hvala ti još jednom na vremenu. Vidimo se. Ćao.